Svoju YouTube karijeru dugu preko 7 godina bih podelio na dva dela. Prve 4 godine bih nazvao prvim delom, jer to je period gde sam se pronalazio u životu snimajući sve što radim, od poslova do treninga i ishrane. Drugi deo je kada sam počeo da putujem i da posećujem prijatelje i kolege na celom Balkanu. Upoznavanje novih ljudi i putovanja u prelepe krajeve našeg Balkana su najlepše stvari koje mi je YouTube doneo. U ovom vlogu putujem za Zenicu, grad u kome nikad nisam bio. Poznan sam od strane mog dobrog prijatelja Nermina, koji je slavio 25 godina braka sa svojom ženom. Ova tri dana ću zauvek pamtiti i kada bih mogao da ih ocenim, bili su za čistu peticu. Evo nas u novom vlogu i mislim da vam dugujem objašnjenje. Dakle, ja sam bio u Zenici pre 3 nedelje. Nisam objavio taj video zato što nisam jednostavno snimao, nisam bio u prilici da sednem, da sve to sklopim, da sve to montiram. I rekao sam, imam jako lep materijal, zabeležio sam sjajno druženje, sjajnu energiju i kada budem imao vremena da se kvalitetno posvetim tome, onda ću to i uraditi. Sada je došlo to vreme. Izmontirao sam video i sad ću da vas provedem kroz celu priču otkud ja tamo, šta se desilo i šta smo tamo radili. Pre svega, pošto sam krenuo daily vlogging, podelit ću ovaj video na dva dela. U prvom delu će biti putovanje, druženje i tako dalje, da upoznate ekipu i sve što treba da znate, a drugi deo će biti trening, proslava i povratak nazad. Prvo i osnovno, otišao sam kod Nermina, mog dobrog prijatelja koji me dugo prati na YouTube-u. Jednostavno bio je pratioc, javio se, došao u Novi Sad, upoznali se, čak imamo klip od pre 2 godine kada je došao u Novi Sad, kada me iznenadio, kada je rekao, Sale, ja došao u Novi Sad da te vidim, ajmo na piće. Ajde ti reci, koji je bio plan sutra, šta si mi predložio? Pa, igrom slučaja sam samo htio da napravimo jednu dobru priču, Sale i Miloš, pošto odavno nisu nešto napravili, ni dvojica. Da. Htio sam da uvižem tu priču, da napravimo sutra jedan klip dole kod Miloša, neki trening, neki vlog, nešto da napravimo, čisto da ponovo oživimo tu priču, međutim Sale naš nije mogao zbog svojih nekih obaveza, naravno zbog vas, zbog nas i zbog onoga što je obećao svima, 90 vlogova, 90 dana, to je Sale. Da. Ja sam u subotu trebao da dođem i on očekio me... U Zenicu, prvi put sam ovde i evo već posle par minuta, zaista sjajni utisci, sviđa mi se mesto. Biće kompletan utisak malo kasnije ili tek sutra. Da pitamo domaćina šta je plan danas, gde ćemo, da idemo sad? Prvo na piće pa na ručak. Može. I evo nas u Zenici i imam iznenađenje za vas. Nisam ja bio sam ovde sa Nerminom. Tu su bili dva moja brata, to je naravno Miloš Stojanović i Nikola Balać, zvani Baltez. I možete misliti kako nam je bilo.
što smo se našli, malo posedeli, popili koje pivo, Nermin je odlučio da nas odvede na neko tajno mesto, kako on kaže, najbolje mesto za jelo u Zenici. Ako bude trebalo još, znači slobodno bez ustručavanja, sad sam meni da nije. Poslije toga, ko šta hoće, nek uzima se. Teleći nam je prvo. Teleći ima svega i E ovako se jede u Zenici. Ako na prilike 2 sata sjajnog druženja, sjajne klope, zaista krenuli smo malo da šetamo po Zenici, ja sam se tu potrudio snimiti što više kadrova za vas. Radiš malo bicep. Pa da, šta ću. Šta bola nije održao u ruci? Samo jedno pitanje. Čitate li knjige? A čitam govno. A jeste isto čitali knjiga? Crven ban jeste čitali? Čito. Držao ga u ruci, cari. Aha. Jadi. Ćemo probamo jedan savršen zalogaj. Uzet ćemo palačinku. Uzet ćemo malo jagode. I uzet ćemo malo banane. Dobro, ne smijem ja kažem što kažem. Ma uzmimo sve bona. Uzmi, da. On je alergičan. Pa ne smijem, ja pojedem 2 kolutića, dobit ću napad. Neće. Nisam ni uključio kameru, već jedeš. Šta je to? Vjerovatno je Rafael. Imaš sladoled, imaš sve. Ja sam dozvolio Miloš da sjedu hidrati ovako kasno. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ma ne treba, nemoj, puni smo, nemoj ništa. Sali gleda Pirin. Šta? Mora da pogleda neki koji nije vidio. Pa Pirinač, mora da im Pirinač. Snimi da kažeš, ove nisam vidio u životu. Evo, okruglo, zrno povijeku, dobro. Da. To je savršeno. Ona je Scotty paraboloid i meni fenomen. Ona ne. Znaš šta je? Ne. Ona je plavi, Scotty. I sad se vraćamo na početak klipa kad sam rekao šta mi je najbitnije doneo YouTube u životu, to je upravo druženje, putovanje. I zato sam to naglasio jer kao što vidite, ceo dan smo se družili i uveče smo nastavili da se družimo kod jako dobrog prijatelja Nermina sa kojim je odrastao, to je Vlada, koji nas je sjajno ugostio u njegovom lokalu. Tu smo sedeli, popili koje pivce, nešto malo pojeli, pričali do kasnu noć. Mislim da smo otišli kući tek oko 2. Šta pivo? Već imamo sve. Živjeli ljudi. Ideš. Živjeli ljudi. Čekajte Vladu, čekaj Vladu. Šampioni prve lige Federacije Sever. Evo ti Vladke. Da. Treba biti fit u Bosni, ja znam. Samo se jede, pije, naručuje, dolazi. Treba biti fit. Sako časte. Ovdje kao Saleta. Saleta i Mini, oni voli mesta. Znači, ne možeš ni fitness pratiti sa ovakvom ekipom. Nema Boga da ti možeš fitness pratiti sa ovakvom ekipom. Svaki vikend je, znači, neko sjelo, neki dernek, neke krštenje, neke zajebanje. Ajde, kaže to. Ne možeš. Znam da nije daleko. Ne možeš, brate, reći. Ovdje zaustavljamo prvi deo. Ostatak ćete vidjeti sutra. Tako da, jedva čekam da vam pokažem drugi deo koji je po meni malo agresivniji. Ovo je bio onako zatiše pred buru.
trenirali smo i uveče je usledilo to veselje povodom 25 godina braka, odnosno srebrni pir. Hvala vam puno ljudi na gledanju, jedva čekam da što češće izbacujem ovako slične klipove. Ovo mi je toliko drag, pa volio bih da ga podelim na 10 delova kako biste imali svaki dan istu dozu ovakve pozitivne energije. To je to ljudi, uživajte u danu, lupite like, ostavite komentar, čitat ću to u narednim klipovima i vidimo se u sledećem klipu. Ćao!